smo na nekoliko lokacija postavili takozvane ležeće policajci kao osporivače. E sad, naravno, to ne može da bude gusta mreža tih oznaka, ali mi ćemo da vidimo sa saobraćajnom policijom da češće i na različitim mestima postavljaju radare, pa da se to malo iskontroliše. Bilo je i od strane građana inicijativa da se na drugom ringu postave ležeći policajci, međutim, to je, da tako kažem, jedan gradski prsten za obilaznice i ne bi bilo dobro, ali opet kažem, tu je u pomoć, ćemo da pozovemo, da tako kažem, saobraćajnu policiju da češće postavlja i da češće kontroliše brzinu, tako da se nadam da smanjimo taj problem. Ja sam takođe preneo i u 7. julu tražio, ima dosta dece, dao Bog, da se tu negde na sredini postavi neki ležeći policajac, ajde tako nekako. Vidjet ćemo, to je ulica koja je prošle godine rekonstruisana, koja ima veliku frekvenciju saobraćaja, ali da ima velike brzine, ne znam koliko je baš to izvodljivo, obzirom da znate da je leva strana zauzeta parking mestima. Vidjet ćemo, kažem, mi stvarno gledamo, jednosmerno je da gde god je to potrebno postavimo, ali da ne odemo u drugu krajnost, da nam svaka ulica ima ležeće policajce.